Do 9. oktobra nizom aktivnosti obeležava se Dečija nedelja ove godine pod sloganom Šta detetu treba da raste do neba. Da bi deca živela u okruženju u kome mogu da ostvare maksimum svojih potencijala, u atmosferi punog poštovanja dečijih prava prema međunarodnim i domaćim zakonima, neophodno je da svi društveni akteri rade zajedno, ne samo tokom Dečije nedelje, koju su vrnjački osnovci obeležili posetom i upoznavanjem sa gimnazijom. Da bi im boravak bio prijatniji, pobrinuo se hor Vrnjačke gimnazije. Dečiju nedelju osmaci su iskoristili da posete gimnaziju, a nastavnici i učenici da ovu srednjoškolsku ustanovu na pravi način predstave i privuku nove učenike. Ova je jedna od aktivnosti koje smo mi želeli da predstavimo osnovcima, nadam se budućim gimnazijalcima, a iako nisu, ovo je korelacija između dve škole, korelacija na opštinskom nivou i onako van nastavnog i druženja, jer deca jesu deca, nevezano da li su u osnovnoj ili srednjoj školi, i nadam se da je ovo jedna u nizu aktivnosti koja čeka i osnovnu i našu školu. Reakcije vrnjačkih osmaka na gimnaziju bile su pozitivne i negativne. Nadamo se da je više pozitivnih reakcija, zato što im je nov prostor, sve im je novo, sve im je interesantno, gledaju šarenilo oko sebe, slušaju, tako da se nadam da su deca, naši gimnazijalci, ostavili nekoga traga na njih. Predškolska ustanova Radost već godinama nizom aktivnosti obeležava Dečiju nedelju. Osim druženja roditelja sa decom u kreativnim radionicama, ono što najviše obraduje mališane je poseta bioskopu i opštini Vrnjačka Banja. Danas je pet grupa predškolaca i decu uzrasta od 5 godina primio predsednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović, zamenik Ivan Đatić i predsednik Skupštine opštine Ivan Radović. Oni su najmlađim sugrađanima objasnili čime se bave. Ja brinem o vama, o vašem vrtiću, o vašim vaspitačicama, da vam bude toplo, da vam bude lepo, evo istina, da budete zadovoljni i srećni, da vaši roditelji budu zadovoljni i srećni što ste tu i da uživate u vašem vrtiću. Ja sam Ivan Đatić, zamenik predsednika opštine. Ja sam neko ko takođe sa predsednikom se trudi da obezbedi maksimalne uslove u vašim vrtićima. Ove čike vode računa da sve bude kako treba. Naravno, mi smo u svakodnevnim vezama sa vašim vaspitačima, sa direktoricom vrtića. Šta vam se najviše sviđa u vrtiću? A šta vam najviše smeta da mi to promenimo? Šta vam treba? Ko se javlja za reč da mi kaže? Ajde, prvo ti. Kućića. Kako? Pa da imamo u dvorištu. Ja bih hteo lavirint. Luna park? Kad imamo Luna park? Kad imamo? A ti bi u vrtiću dobro Luna park? Perspektiva. Ono zatra. Dobro, vidjet ćemo i to. Petar, ja hoću. Petar Borković. Bojković. Ustani, Petre, reci. Vrteš. O, Nona, gde si brati, da bi se mogli da se poznam? Šta bi ti volala? Da me se kažeš bioskop, molim. Šta? Ja bi volela tamo u vrtiću, mi smo u sali, treba nam nova soba. Odgovori šta nedostaje njihovom vrtiću prijatno su iznenadili današnje domaćine. Mi smo danas kod druženja shvatili da oni ipak nisu toliko mali ili su sa druge strane dobro pripremljeni. Zato što kada smo ih pitali koje su njihove želje, zaista su to bile želje koje su adekvatne, koje govore o njihovom razmišljanju, a sa druge strane opet su i to skromne neke određene želje. Mi ćemo već tokom iduće nedelje krenuti u ispunjavanje tih njihovih želja upravo zbog toga što jeste Dečija nedelja. Dečija nedelja je nacionalna manifestacija i predstavlja uspešan model saradnje države, različitih civilnih i strukovnih organizacija, povezivanje svih važnih aktera u zaštiti dečijih prava. I oni su tako došli sa nekim lepim idejama i željama
koje su i predstavljene. Njima su se danas predstavili predsednik opštine, zamenik predsednika opštine i predsednik skupštine. Oni su bili oduševljeni, atmosfera je bila odlična. Znači, u početku su bili svi tihi onako, ali onda kad su videli da to nije ništa strašno, da mogu sve da kažu, da izraze svoje želje, onda su se i opustili. Predškolce su dočekali sokići i bombone, a ni oni domaćinima nisu ostali dužni. Tako da su i oni spremili za njega radove, crtali su predsjednika, crtali su ono što on radi, čak su i crtali svoje neke želje, ono što bi oni želeli da njima se obezbedi, ono što im fali u vrtiću. Na našim prostorima Dečija nedelja se obeležava od 1934. godine i od tada se menja i razvija, prilagođavajući svoje programske ciljeve stvarnim potrebama i problemima dece. Od 1987. na predlog organizacije Prijatelji dece Srbije uvedena je u Zakon o društvenoj brizi o deci. Osnovni dokument za planiranje i realizaciju aktivnosti u toku Dečije nedelje je Konvencija o pravima deteta Ujedinjenih nacija, usvojena 1989. godine.